Nastavit ćemo, dakle, i dalje da radimo. Dolaze promene, ali to nužno ne znači da će biti lošije po nas. Ja mislim da ćemo samo biti svedoci nekih novih, inovativnih strategija koje dolaze. Dakle, povezano je, jako je važno sada kako ćemo postaviti i deo, da kažem, SEO-a i deo, dakle, tog organskog saobraćaja, jer cookies pre svega će uticati na plaćeno oglašavanje i to samo na jedan deo toga. Tako da u tom nekom smislu koliko je važno isto da kompanije negde ulažu u taj tehnološki deo, dakle u razvijanje ljudi, u razvijanje nekih softvera na kojima će se dalje raditi i na koji način naravno ćemo pratiti šta je ono što će raditi Google, Criteo, sa čime će izaći. Već postoje, dakle, da kažem, u priči su neki, pominju se određeni API koji će se koristiti. Vidjet ćemo, naravno, kada to bude bilo negde, da kažem, računam taj neki druga polovina ili kraj godine, šta je to zapravo što će izaći i šta je ono što će nam dati mogućnost. Dakle, bavit ćemo se kontekstualnim negde targetiranjem, to sve naravno stoji, ali mislim da nekako će biti sa razvojem, odnosno primjenom negde AI-a koju već koristimo u dobroj meri, ono što će se dalje razvijati, bit će zanimljivo da vidimo i način na koji ćemo to implementirati. Jako je važno da postoji ta transparentnost, dakle da negde znamo da postoji mogućnost da naši podaci bez našeg dopuštenja neće biti, da kažem, korišćeni u svrhe oglašavanja. I sa te strane dosta se radi na tome, čini mi se da se negde svest o tome već stvara, da negde se osjeća sad koliko, u kojoj meri vi zaista možete negde, da kažem, biti zaštićeni, odnosno podaci, to je sad već diskutabilno, ali čini mi se da je nekako taj trend da. Mislim da je negde ključna stvar razlika u metrikama samim. Dakle, trebalo je preći na to da sada sa sesijavi, odnosno session-based na event-based i to je negde suština. Dakle, da se prebacimo i da negde te metrike koje smo do skoro mogli da koristimo, imali na koje smo se navikli, da ih sada stavimo u jedan novi kontekst, kako ćemo posmatrati te podatke. I drugi deo, naravno, izveštaja. Imali smo negde već izveštaje gotove, posebno u delu, recimo, za e-commerce, a sada je potrebno nekako da sve te izveštaje vi customizujete i napravite. Što s jedne strane čini mi se da je bolja stvar, jer vam pruža, da kažem, negde dodatne neke uvide, pravite nešto što je za vas relevantno, važno, a s druge strane, da, zahteva vreme, zahteva, da kažem, to setovanje, koje u tom prvom talasu koji nam došlo, svima je negde teško pao. Ali mislim da nekako prosto sada taj način, odnosno podaci koje sada posmatramo, način na koji ih koristimo i u koji kontekst ih stavljamo, je jako važno da zapravo u zavisnosti od toga koji je biznis u pitanju, koja je industrija, na koji način ćete koje podatke posmatrati,